Igu tada nije zboran bio i kod vrhunskih trenera, njega je obožao Ranko Žerajc. Niko se ne sjeća kakvi su propisi bili u ono vreme. Igrač jedne ekipe je bio vlasništvo do kraja. Do 30. godine ne možeš da ideš u inostranstvo, a ako te klub pusti u neki drugi klub, a obično su pustali ne dobrog igrača, nego lošeg igrača da ide, nije mogao da pređe. Srećko Jarić je u ono vreme mogao da igra u svakoj ekipi od ovih velikih i sigurno su ga svi želeli, ali on nije mogao da pređe. Na kraju Radnički ga je pustio tek kad je on prošao neke zrele godine, pustio ga i tu u Šibenku. Nije ga pustio da ide u neki konkurentski klub. S te strane, Srećko je bio, da mi ne zameri Marko, talentovan. Marko je imao nešto što Srećko nije imao, tu fizikaliju, te vrste. Ono vreme kad ti povrediš meniskus, to ti je jedna godina si na polju, a karijera ti je u pitanju. Rehabilitacija i operacije, sve to nisu bili kao danas. Danas posle dve nedelje igra. Tako da je njegova karijera bila malo i tu sputana, jer on nije više mogao da ima taj atletizam koji imao, ali je njegova mašta i ono što je on tada imao, to je nešto nestvarno bilo.